jesam kao zapletna puška, ovo je stvarno velika privilegija, prvi put na portu, veliko nezadovoljstvo i mislim da ćemo da večeras nagnut ćemo se bar na jednu stranu ako ne potonemo. Vidjeli smo da si došao sa muškim društvom, od gdje su žene? Žena nema, a ovo su mi kumi, moji saradnik iz firme, iz Grand Produkcije. A moramo da budemo profesionalni kad je ovaj posao u pitanju. Kakve žene u poslu? Žene su za privatan život, a ovi muškarci su za posao. Ali žena kao podrška. Pa ima valjda žena nekih dola, ima? Ima puno žena. Obzirom da je radni dan prepun je splav. Ja mislim da skoro nije bio ovako pun sredom. Hvala ti puno na tome, nisam još video, ali sam načuo da ima dosta rezervacija. Baš mi je drago da mislim, ajde, godinama se već borimo za te neke stvari, polako sve dolazi na svoje i drago mi je kad je klub pun, onda je nama lakše da održimo uspešan nastup i da damo sebe 100%, tako da. Dobro, Beograd je moj grad, ja sam ovde odrastao, imam stvarno puno i poznanike i prijatelja i hvala svima koji su došli večeras da nas slušaju, da nas podrže i eto šta da im kažem, nek se lepo provedu kao i mi. Uroše, kako komentarišeš razvod Jelene Karleuše i Duška Tošića? Svini nisam da čuo. Kako komentarišeš razvod Jelene Karleuše i Duška Tošića? Pa nešto sam pročito, iskreno, ajde, nisam nešto iskusan što se tih stvari tiče, ali mislim da je uvek bolje da se u miru ljudi raziđu nego da žive u nesreći, u nekoj svađi i tako dalje, u nekom neznanju, tako da oni znaju šta je najbolje za njih. Ne bih se mešao baš u tuđe živote, ali eto, kratak komentar. Evo da se vratimo malo na tvoju muziku. Rekli smo da je splav prepun, a kada ti planiraš, na primjer, da napraviš neki solistički koncert? To je dobro pitanje, ali jako teško. Mislim da je rano pričati sada o tome, ali ajde, mogu da kažem da već neko duže vreme razmišljam o albumu, mislim da je to prvi korak za nešto veće i ako Bog da, planiram to da ostvarim sledeće godine, zato što imam puno pesama koje sam godinama prikupljao, a nisam imao vremena da ih izdam, niti sam imao za koga da ih izdam, jer sam pretežno radio privatne proslave i nekako sad kad sam se ovde utemeljio što se tiče klubova i tih nekih javnih nastupa koje ljudi mogu da isprate i da dođu da čuju ono što ja radim, sad mislim da je vreme za više mojih pesama i možda čak i za album, kažem. To će biti, ja se nadam, sledeće godine pred letom, ako Bog da, ali da ne bude da sam obećao, to mi je u planu. Od mnogo stvari to zavisi od posla, od angažovanja. Ja znate svi da puno radim, a za studio treba odmorno grlo, treba dosta ulaganja i treba mnogo vremena slobodnog za spotove i za sve ostalo, ali naravno ne može samo da se radi i da se uzimaju pare, mora i da se uloži, tako da ja planiram da to bude sledeće godine. Znači vi planirate isto da izbacite album sa klipovima ko svi rade sve pesme? Misliš da svaka pesma ima spot? I za jedno da izbacite istoga? Pa da, mislim da ako se već radi neki tako veliki projekat, treba ljudima dati i sliku i to. Vi ste jako uspeli da napravite cover i to ljudi jako slušaju, ima puno pregleda, uspešno u tome. Čega to bi je ideja da napravite cover? Pa dobro, ja kavere radim već godinama, međutim ovaj posljednji projekat koji smo radili je stvarno bio jako uspešan. Pre toga smo imali jedan projekat isto jako uspešan. Ideja je bila moja i Andrija u Životeke. Spojili smo onako naše muzičare sa kojima ja sarađujem već godinama i to je bilo onako prava ekipa. Kako si u formi trenutno? Stižeš da se odmoriš malo, da se rekreiraš i... U dobroj sam formi, počeo sam da treniram. Ne znam, verovatno se ne vidi. Ja sam počeo skoro, ali dobro se osjećam. U stvari sam skapirao da... Hi my friend, just a second please. Ovo je moj prijatelj iz Amerike. Dobar, čekaj da završim, nema da si neprofesionalan. Zaboravio sam šta si pitao, došao mi drugi iz Amerike, iznenadio. Da, počeo sam da treniram i mnogo se bolje osjećam. Mislio sam da mi je bolje da spavam, u stvari što sam neaktivniji, to mi teže pada. I sad sam se malo aktivirao, treniram i onako gledam to slobodno vreme koliko da imam da posvetim malo sebi.
primorje, odem i okupam se, sunčam se i to mi malo pomaže i za glavu i za telo. Znači ovo leto bit će i radni paradoks, što bi se rekao. Pa da, mislim, meni je ono cijela godina bila haos, ali stvarno je leto dobro. Drago mi je što smo dole na primorju, to mi daje malo prostora da se odmorim jer sam ostavio neki slobodne dane između tih nastupa, pa ono, uglavnom idem na par dana. Malo da se sunčam, da odradim i da se vratim dalje u Srbiju, pa mislim iz Beograda na druge destinacije, ali eto koliko smo mogli ove godine, dosta je bilo datuma i od prošle godine, već je to negdje bilo bukirano. Početkom ove godine je cijela godina bila bukirana, onda nismo baš mogli da kalkulišemo, evo i za Port smo tražili datume jako dugo. Tvoja drugarica, bivša i opet tvoja bivša, postala drugarica, pa skinula se i sa tom. Ja kažem to prevremeno. Šta vi imate da kažete o ovom? Brate, pitali ste me, bio si tu kad je bila svadba Miloša Đanijevo, da, isto ti kažem što i sad. Oni sami sebi kroje sudbinu, dobri su ljudi oboje, šta je tu bilo, nemam pojma, niti se mešam, ali ako želim sve najbolje u daljem životu i u karijerama i u privatnom i ljubavnom životu. A kako ti stojiš na ljubavnom planu? Da li imaš devojku, simpatiju? Nikako. Pa trenutno ne razmišljam o tome, puno radim, mislim da je za nešto ozbiljnije treba vremena i treba se nekome posvetiti i dati nekome pažnju, a ja ne mogu da očekujem od nekog da mi pruža pažnju, a ja nisam 5 dana u Beogradu od 7 i mislim, iskreno pričam. Sve je to lepo, ja ne bežim od toga, naravno da bi volio da se zaljubim i da imam neku ozbiljnu vezu, ali za to je potrebno naći nekog ko baš razume ovaj posao i mene i moje putovanje i mislim sve što nosi ovaj posao, ali to mora nekako spontano. Pa to mora se desiti spontano, ja ne mogu da idem sad po gradu i da tražim nekog i kao ja sam pevač, hoćeš da budeš sa mnom u vezi. A šta misliš, da li bi ti bilo lakše da budeš sa nekom poznatom ličnosti ili sa devojkom koja nije? Pa iskreno mislim da ne, zato što opet i taj javni život, kad bi ta druga strana bila uspešna i da kažem zaposlena, mi ne bi mogli se pohvatati. Tako da, mislim da treba, naravno ne treba naći nekog probisveta koji samo sedi kući i čeka da ti dođeš i da je vodiš na ručak. Treba naći, mislim svako je za sebe, pogotovo žena treba da bude zadovoljna sobom, da se bavi nečim, da bude uspešna. Ja mislim da je to recept za neku sreću u poslije odnosu. Ako žena nije srećna sama sa sobom, ja ne mogu da izmislim sad u Ameriku, u Srbiji, mislim. Tako da složit ćete se sa mnom. Žena treba da bude uspešna da bi mogla da se posveti nekom muškarcu i da bude srećna sa njim. Ako ona nesrećna i nezaposlena i ništa nije ostvarila u životu, mislim, ja ne znam da postoji neko ko čeka da mu neko drugi sve stvori i to ga čini srećnim. Ja mislim da to nije sreća. A pomenuli ste te privatne proslave, da li možete nam otkrijete koji je neki najveći honorar ili bakšiš koristite? A ne pričam o tome, stvarno, mislim. Znate i da sam dosta radio, da kažem, nekih javnih proslava i poznatim ličnostima i tako dalje, ali mislim da to se ne zovu za džabe privatne proslave, tako da ja ne bih iznosio te detalje, ali mislim, dobro je poznato da ume da se desi da bude neki veći novac, veći bakšiš, ali mislim u suštini mi se borimo za to da mi koštamo, da naš honorar košta i da mi to opravdamo, a to je relativna stvar, taj bakšiš. Mislim, ja kada dođem da pevam, da li mi neko dao dinar ili 10.000 eura, ja odradim isto jer neko me platio, moram da opravdam to zašto sam došao i zašto sam plaćen. Dakle, je to stvarno relativna stvar, ali dešavalo se da ima ljudi koji jednostavno vole da počeste i mislim, ja to razumem, ja sam prvi takav, ja kad izađem u kafanu, muzika jedva čeka da dođe ko mene za stol. A šta vam traže, na primjer, ti ljudi koji vole da počeste? Pa svašta nešto, ima tu baš lepih pesama, i ti kaveri, i moje pesme, Mazarica se traži, i pesma nije realno, postaje polako hit. Mogu da kažem, stvarno hit je teška reč, ali radili smo u Novom Sadu prošle nedelje i ja imam neku najavu kao pre nego što krene pesma, jer pevam neku jako lepu baladu. I ja kad je završim, stvarno publika peva, ceo klub peva tu pesmu i kad završim ja kažem, a ljudi, ovo stvarno nije realno. I oni skapiraju o čemu se rade, to kreću da vrište i stvarno pesma onako prolazi, lepo peva se, grmi, stvarno, hvala Bogu.